U susret proslavi 60 godina televizije, podsjećamo vas na legende koje su stvarale TV program. Ova emisija posvećena je Draganu Babiću i Momi Kaporu. Dragan Babić bio je jedan od najvećih novinara u Srbiji i Jugoslaviji. Radio je kao urednik i voditelj putopisno-obrazovne emisije Dvogled. Radio je jednu od prvih emisija o filmu Kino oko, a ostaće upamćen kao novinar koji je u emisiji To sam ja intervjuisao Lee Strasberg, Hustona, Bergmana, Lee Woolman. Bio je prvi novinar sa ovih prostora koji je dobio ponudu da radi na BBC-u, ali je ostao samo pola godine jer je rekao da ga zanima autorski, a ne činovnički posao. Evo kako je govorio u emisiji TV Lica kao sav normalan svet. With time to kill, I borrowed Jeb's rifle and sat on the hill. I saw a lone rider. Dobar dan. Nismo mi lupali vratima, časno reč smo ih pridržali. Mogli smo da ostanemo u liftu? Ne, nego ste morali. To ja radim, nego ste me sad natrali da idemo liftom. Dragane, dobar dan, hvala što ste pristali da budete gosti. Nikad mi se do sada u životu nije dogodilo da za 15 godina koliko pravim intervjue, završim razgovor sa sagovornikom koji najzad pristane da bude gost i onda kaže, ja, Tanja, vi ste baš dosadni. Pa nije to mnogo bilo istinito. To je ovako jedan tip konverzacije koji bi trebalo da vam pokaže koliko zapravo ima ironiju u svemu tome što i vi i ja radimo. Ne treba valjda da vam pričam koliko sam toga ja u životu radio, a znam da ste i vi dosta toga uradili, pa mi uvijek padne na pamet, Bože moj, a čemu sve to? Jel onda bilo nepristojno što sam ja vama odgovorila i vi ste dosadni, Dragane, ili se niste uvredili? Nije, bilo. Dobro, dobro. Bilo. Znači imam šanse kad porastem da budem namćor kao Dragan Babić. Imate velike šanse da porasti kao namćor. Jel ovaj, to je jedno od predrasuda o vama? Zašto uvek kažu Dragan Babić, ja, on je fantastičan novinar, što je težak? Ja ne umem to drugačije da objasnim nego kao neku zahtevnost koju je jedan deo kritike razumeo, drugi deo nije. Za mene je to isto kao kad zađete u jednu veliku biblioteku i svakako nećete uzeti da čitate sve s leva na desno, nego ćete reći ovo ću da uzmem, ovo neću da uzmem, ovo ću da uzmem, ovo ću da probam. Na ovo ću možda da se naviknem kada budem video šta unutra stoji. I to mislim da nije ništa drugo nego jedna razvoj, jedne autorske procedure, ovako kako pokušavam da vam je objasnim, koja je do nekih dopirala, do drugih nije. Niti sam ja ikada očekivao da ću baš sad svakoga ko bilo čitao ono što sam škrabao, bilo slušao ono što sam govorio na televiziji, morati da privučem i da očaram. Iako mi je polazni cilj uvijek bio, u tome je jedan od tih principa, da to meni bude toliko važno da i onome ko to gleda i sluša bude podjednako važno. Ukratko, pa mislim u tom zanatskom smislu da nisam volao traćenje ni svog ni tuđeg vremena. Počeli ste nekoliko vrlo zanimljivih tema, ali ono što meni prvo pada u oči je, kažu, Dragan Babić živi okružen knjigama, to je bukvalno očigledno. Ja to znam, to je moja grobnica ovde. To je ovako jedan eufemizam za jedan veliki deo onoga na što sam ja potrošio svoj život. Ono je bukva. Sad ću da odvalim nešto. Bukva je drvo mog života. I jednom, ono je zapamćeno iz detinjstva, a potom na nekim putovanjima pod Vogledom, ono je veoma lično jedan predeo na Goliji gde smo išli sa decom i smo, mislim, 16 km tamo i jamo. To je jedna velika
privatna peripatetika onih koji učestvuju u snimanju, da bismo jedno dete pokazali koje ide u školu u Katićima, a potom se vraća kući jednom stazicom koju je ono samo napravilo, 16 km. Me je to potpuno izluđivao. I onda sam te jastrebačke i kopalničke bukve tamo video opet. Tu ima i te nostalgije. I konačno jednog dana, kad je Damjan bio mali, pa bih ja pratio u školu Vuk Karadžić, tamo u Jevremovcu, ili ti Botaničkoj bašti, ima i bukava. Ja mu pokažem buku i kažem, ovo je drvo mog života. Ovako pogleda ovo. I kaže, ima mišiće. I to je bilo potpuno objašnjenje za ono što ja nisam znao zašto se toliko da ima buku, ima mišiće. Ono kad raste ima ove. Tako, koji neki čudesan organizam. Ima jedna devojčica koju ja veoma volim i cenim i koja mene voli, ali ne znam da li me ceni. Između ostalog, ja nju volim i zato što ona iz godine u godinu postaje sve veća mudrica. Ali jednu stvar nikako ne može da razume. Stalno me pita kad pođem na put, a ja skoro čitav život provodim na putovanju, da li moram da putujem? E pa, devojčice, evo ti mog odgovora. Ako ne budeš istog časa njime zadovoljna, ti ipak malo razmisli. Ja ne samo da sam od početka volao da putujem, od kako znam za sebe, nego nikada mnogo nisam ni voleo ni cenio ljude koji pored mene u automobilu spavaju. To je zato što čovek sa tim oprezom može da vidi skoro sve i postaje mudar, baš tako, gledajući oko sebe. Čovek koji se štedi, malo može da vidi. Koliko je godina uopšte prošla, recimo, od dvogleda do sada? Do ove priče? Dvogled se završio 78. krajem leta. Dobro. Bili smo na Malti. O, Bože moj. I bio je nekakav festival u Portorožu. I oni na moje zaprepašćenje, pre toga smo bili u Danskoj, zamislite. Ja sam napravio jedan dokumentarni film o Hansu Christianu Andersenu, kome nikom nije palo na pamet da ga pusti, kad je sad bila godišnjica Hansa Christiana Andersena, jer za Boga pa šta. U jednoj kulturnoj zemlji, pogotovo što je taj film, to sam počeo da vam pričam, okrunjen jednom kritičarskom nagradom, to je bilo Fipresi. To je jedna nagrada koju sam u životu dobio. Ne znam što čeznem za nagradama, više znam čije nagrade nikada ne bih primio. Pa kažite. Možete da vam pitate, pa ću vam reći. Evo, pitam vas. Ali da završim sa ovom nagradom, reći ću vam i to, da završim sa ovom nagradom, to je bila nagrada Fipresi, to je nagrada međunarodne neka kritike kojima se Andersen dopao. Ja bi sad tu mogao da trošim vreme, mislim da ne treba to da radim, zašto ja mislim da su oni dali tu nagradu Andersenu. I onda se potom dvogled tu završio i ja sam počeo da radim To sam ja. Too few to mention. Dobro večer. Već na samom početku vam je jasno da će ovde da se događa nešto što se do sada u emisiji nije događalo. Imamo jednu crvenu loptu, imamo jedan kauč, imamo dosta papira, bit će ga još i više, a sve to zato što je moj gost večeras Vladimir Dedijer. Koji, kao što vidite, nosi naočare, jer Dedijer više ne vidi tako dobro. Pa je zamolio da imamo jednog pomoćnika koji će iz ovog koferčeta da nam pomaže da nešto čitamo i da razgovaramo. Novinari se dele na budale, na časne novinare i na igrače. Novinari i igrači su uvek u vezi sa vlašću. To su oni koji rukovode, uređuju, određuju i usmeravaju jednu politiku. Oni moraju biti, ja ne moram, oni moraju biti u vezi sa vlašću. Novinar je jedna čudna svojta. Najčasniji su oni koji stradaju, jer su postradali su zbog toga što su hteli da govore istinu. Oni, pa i veliki među njima, koji ostaju na javnoj sceni, oni su pravili kompromis. Oni gledaju da kompromis bude što manji. Naravno sam ja pravio kompromis.
Jer vi mislite sa ja, da mi je neko zabranjivao koga god sam teo da dovedem u Kino Oko, neke među najluđima nisam dovodio, zašto smo mogli za jedan sat ili dva da srušimo sve to i da više nema Kino Oka. Ja mogu sad da izađem i da kažem, slušajte svinje jedne, gotovo je s tim. Vi ste meni u jednom trenutku izgledali kao jedan od omiljenih filmskih junaka iz filma Mreža, koji otvori prozor i vikne. A sad izađete svi na prozor i viknite, svega mi je dosta. Jel Kino Oko imalo malo taj... Pa imalo je Mreža, pa dovelo. Imalo Mreža. Pa jest. I imalo priču o tome. Imali smo. Imali smo, čuje sam. Ja sam birao te stvari. Pa sve je tamo bilo beskreno. Pa bila se uspod iskopam onaj... Pa naravno da imao. Sam bio 100 puta u prici, to sam savladavao taj afekat, da uradim to isto. Dobro, ali onda se afekat negde pojavljivao na drugim mestima koja nisu bila televizija, kao što su kafane, jel? Bile su kafane, bilo je svega i svačega. A dobro, a koji vaš đavo onda natera da u kafani, gde, dakle, u Kino Oku možete pred milionima da kažete meni je svega dosta, a vi to kažete pred 20 ili 30 posmatrača u kafani, rizikujući da će da vas pokupne. Pa ne, to je... Pa možda je to jedna... Možda je to jedna sofisticirana razlika koju naučite disciplinujući sebe u mediju, a u privatnom životu te kočnice ne postoje. Medije je jedna disciplina. Ne možete sve raditi u medijima. A to sa kafanom i sa tim incidentom, to je jedna kompenzacija, jedna vrsta provale fizičkog i mentalnog, kad ne možete nešto da izdržite. To je bilo nasilje, to je taj mito, Tito i to. To me pitate. To vas pita. A koja kafana beš? Pa Kosova, tamo nisam bio dugo. I tako, vidio sam tamo Titovu sliku i to mi se jako svidilo i pošto držim jedan suptilan govor o njegovoj diktaturi. Kafana počela se prazni, ja. Kako nisam dugo bio u Kosovu. Pa sam se sreo s nekim drugarima koje nisam imao 20 godina. Vidim i oni nešto došli oko mene. Meni sve je lepše, govor sve bolji, sintaks sve bolja, sve tačnije. Sve dok jedan nije digao telefon. I onda se to završilo nekim batinama. Ali je zanimljivo za... Posle toga bilo još. Nekoliko puta je to valjda hoćete da isterate iz mene. To kako nisam zaglavio na nekoj robi, ne znam. Imao sam jedno objašnjenje koje i danas stoji. Bolje nemam. Kao i danas i onda se nađe neko među tvojim prijateljima koji ima načina da utiče na one koji hoće te otvoriti na robi i kaže daj ne mi pusti, ostavi to na miru. Nego... I ne znam šta sve još radi. I hurt myself today. Dobro, a pominjali ste sina, niste pominjali ćerku sad kad smo... Niste mi dali priliku. Aha. Da me Stašić da me strelja, neće, nije tako. Pa šta da vam kažem? Pa ispravite priliku, imate dvoje dece, to. Staša je jedna mama, docent ima Jakova. Mm-hmm. A vi unuka? Ja imam unuka, ima jedno lepo kuće, ima muža, ima stan na 9. spratu, isto koji ja. Gleda na Dunav, što je najlepše u toj kući. I vjerovatno je iz one generacije za koju ja držim da je među posljednjima koje su imale taj, čini mi se, čisti transfer između građanskog i individualnog i ovoga što se danas bilo. Sad ne mogu da je nekako sad još opisujem, zatekli ste me, ali šta je. A sin? A Damjan je svoj čovek. Damjan je završio slikarstvo.
I tako. I tako. Po Beogradu svira čovjek gitaru, koja je njegova obsesija. Živi s vama ili ne? Živi sa mnom. Ali nas je izbjegao? Kad stigne. Jel to? A nema nikakvog interesa, ja mislim, da toga previše ne uzbuđuje. Mm-hmm. Čak i da ste ga naručili, nisam siguran da bi došao njemu to sve ovako nešto. Bez veze. Bez veze. Televizija može bez veze. Ja mislim da je. Ali to može malo da bude i onaj otpor prema profesiji kojom se bavi otac. Pa ja mislim to njemu odvratno. Ne mogu da tvrdim, ne znam, ali jedna mera stvari je sigurni u tome što niti on ima potrebe, što mu ja apsolutno dajem pravo, niti će on uzeti sada da lista po ovoj biblioteci, po ovoj mojoj grobnici, da traži šta sam ja to radio ili šta je to tamo bilo u vremenu koje je izbacilo te ideje, te knjige, te predmete, te stvari, te artefakte. Oni imaju sasvim drugu jednu vrstu percepciju, to sam potpuno siguran. Jednu savršenu, drugu, svedeniju, kudikamo svedeniju, racionalniju percepciju stvari nego mi. Manje rasutu u vremenu, to smijem slobodno da kažem. I mislim da, ja ne znam tačno šta je to što oni hoće, ali mislim da se kudikamo svedeniji i tačniji. I da imaju neka načela koja su usmerenije. To što ovo društvo nije sposobno da odgovori na njihove prohteve je sasvim druga priča. Ali kad bi nekoga to zabolelo i kad bi neko znao to da se zabrine, imao bi šta da čuje od njih. A šta biste im savjetovali? Da traže rezervnu zemlju ili da... Mislim da svako ima pravo da ode odavde. Mm-hmm. Apsolutno svako ima pravo. Apsolutno svako ima pravo da ode. Njihov život kao i svaki čovječji život neprikosnoven, a jedina briga prave države, prave nacije o tome da svojim građanima obezbedi ono što im je potrebno, da se potrudi da realizuje njihove aspiracije. Ne možete sve to, naravno, teorije, ali da se potrudi oko njihovih aspiracija. Ako nije sposobna, ako je impotentna, kao što je Srbija danas impotentna, da im obezbedi te aspiracije, naravno da imaju pravo da odu tamo, da im taj neko drugi da to što oni traže. To je najosnovnija nesreća ovog raseljavanja, što nije iz izbora, nego što je iz prisile. Nemam to što mi treba ovde, potražit ću tamo gde ima. A su vaše deca pokazivala želju da odu? Da bi živeo u Americi, ali Staša nikada nije htjela da ide. Vrlo je vezana za arheologiju, za to što predaje deci, za to što hoće. Vezana je isto sigurno i za jezik. A Damijan je tu odluku, ja mislim, više doneo posle tog svog američkog iskustva, koji ima u najosjetljivijim godinama. I sad mu strašno prija, to lepo vidim, to prepoznavanje sredine. Mm-hmm. I s tom percepcijom znam da vrlo dobro može da razdvoji šta hoće, šta neće, gde je, gde ne bi trebalo da bude. To opet ništa ne govori o tome šta će biti, nego govori o tome da govori o toj vrsti orijentacije koju ta nova deca imaju. Ne verujem. Jednom je rekao, pa ne znam, sad mi se ovde jako sviđa. I to je dobro jedno načelo. Sad mi je ovde dobro, ako mi ne bude bilo dobro, otići ću. To je dobro načelo. Ono je kosmopolitsko, jel? Ako mi ovde ne valja, otići ću tamo gde mi valja. To je lepo načelo. U knjizi piše da ste bezuspešno pokušavali da promenite stan za nešto bliže zemlji. Koliko dugo? Ja jesam celog života. Jeste odustali? Pa naravno sam odustao kad... Kad niko neće. Kad niko neće, a drugo, nemam te moći da napravim kuću na zemlji, što bi volao iznad svega na svetu. Kuću na zemlji, kuću na zemlji, kuću na zemlji. Sa biljkama, životinjama, prostorom, baštom, sa onim najugodnijom bliskošću prema onome što je ostalo od prirode, a vi ste u trećem dobu. Ovo drugo je veštačko. Nisam ja protiv urbanizacije, naprotiv. Jo, lift. To, nego mi je taj konačni izbor fantastičan, to sklanjanje od haosa, od histerije, što Beograd sada apsolutno jeste. Ko ide prvi, vi? Ko ide prvi u lift, ja ne.
Dobro, a šta kažu ljudi, kako to izgleda kad vam neko preko oglasa dođe da gleda stan, otvori im vrata čovek koga znaju kao TV lice dođe, i onda mu merkaju stan? Strašno. Dođe jedna žena, kaže ovako. Kaže, i te odvratne knjigi ovako. Ili neki dođu, kažu, fino, fino, javit ćemo se. Ili dođu, kažu, kada je deveti sprat, pa ovi liftovi. A imam jednu osobinu, pogibilnu, ja ne umem da lažem, kažem, potpuno ste u pravu. Ovo je odvratno. Onda su neki ljudi dva, tri puta to radili sa mnom, pa mi kaže, hoćete vi da se sklonite kad dođete u mošteriju? Kaže, izađite vi pa... Niste baš neki trgovac. Niste, ne, izađite vi, mi ćemo to. Onda oni ostanu sami, pa opet ništa. Što... Nije neka roba za... za razmenu, za trgovanje, za ne znam, za ovo, za ovo. Dragane, vaše goste ste u intervjuima pitali, da kažem, baš sve, zalazeći negde i u privatnost, pa ću ja sad da rizikujem da vi kažete da o nečemu nećete da razgovarate. Ali evo, pominjali smo vašu decu. Je li to, ta silna putovanja i to odsustvovanje od kuće negde uticalo na vaš privatni život? Je li vam televizija da. Malo pojela privatnost? Malo te... Jeste. Jeste li, ako to proglasite za izbor, u središtu tog izbora stoji sloboda, a onda sebi nemate šta da prebacite, ali istovremeno omogućujete svoje deci tu potpunu slobodu da ona vama prebacuje. Aha. Bilo je jedno fantastično putovanje. I vjerojatno se nije uvijek slagalo sa onim što sam ja zvao porodicom i što je bila porodica. Ali meni onako, možda i sebično, donosilo strašno zadovoljstvo. To je takav je ovo zanat. Jedno od onih, kako da kažem, najtežih ili najbesmislenijih ili ne znam kakvih pitanja koje obično umeju kolege da postavljaju kolegama, ja sam ih doživjela valjda 50 puta, ko vam je profesionalni uzor? Moj odgovor je bio Dragan Babić. Da tako završimo. O, da, vidim i da vi ostanete bez teksta, ne mogu da verujem. Lep ste uzor izabrali. Opera i teatr Madlenijanum i iduće sezone sa vama. Igramo za vas predstave koje ste voleli. Opera Pajaci, drama Ana Karenjina, balet Krvava svadba Bolero, musical Rebeka, balet Hazarski rečnik, premijera muzičke drame Dolce Vita. Madlenijanum, mesto susretanja. Pokret nam čini život. Tempo vaših života je vaša strast. Bioptron je savršeno rešenje za svako telo, svaki dan, jer koristi prirodno lekovitu moć polarizovanog svetla. Medicinski odobren i klinički ispitan, Bioptron je pouzdan i snažan tretman za smanjenje bolova, lečenje rana, protiv depresije i ostalih zdravstvenih tegoba koje mogu da vam uspore život. Bioptron, Cepter Medical. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Medicinski je dokazano. Nepravilna i nezdrava ishrana je uzrok 65% svih zdravstvenih problema. Hipertenzije, srčanih oboljenja, dijabetesa, kancera. Nezdrava ishrana je nepravilno pripremanje hrane. Zbog lošeg posuđa, dodajući vodu i ulje, pripreme na visokim temperaturama, uništavamo hranu, ugrožavamo zdravlje. Cepter. Patentiran sistem. Trajno rješenje za pravilnu pripremu zdrave hrane. Na nižim temperaturama, bez vode i ulja. Jedi zdravo, živi duže. Cepter. Terapier. Prečišćivač vazduha ubija viruse, bakterije i grinje. Prečišćeni vazduh deluje protiv respiratornih infekcija i gripa. Štiti od alergije i astme. Obogaćuje vazduh negativnim ionima i ubrzava proces oporavka posle bolesti. Cepter. Čuvar vašeg zdravlja. Bioptron Color terapija, potpuno prirodna stimulacija vašeg organizma. Crvena boja za vitalnost, narandžasta protiv depresije. Žuta podstiče koncentraciju,
a ljubičasta kreativnost. Plava je boja nežnosti i spokojstva. Indigo plava uspostavlja duhovnu ravnotežu, a zelena je puna ljubavi. Bioptron Color Terapija. Zdrave boje za bolji život. Postali smo deo sveta u kome se trguje. Umetničkim i antikvitetnim predmetima. Na pravi način. Aukcijska kuća Madl Art. Muzej Cepter, prvi zvanično registrovani privatni umetnički muzej u Srbiji i Beogradu, u Knez Mihajlovoj ulici broj 42. Posetite nas i uživajte u delima velikana i njihovih sledbenika likovne pozornice umetnosti u Srbiji druge polovine 20. veka. Nedeljom je ulaz besplatan. Imate malo vremena, a mnogo želja. Uz Cepter pametno posuđe ne treba vam mnogo kulinarskog umeća da biste postali majstor zdravih i ukusnih jela. Cepter. Pametno posuđe. Čuva vaše zdravlje, štedi vaš novac i vreme. Momo Kapor je ostao upamćen kao slikar i pisac, ali da li ste znali da su njegovi prvi književni radovi bile upravo televizijske kritike? U to vreme Kapor nije imao televizor, pa je odlazio u plavi salon hotela Metropol, gde je bio jedan TV prijemnik i uz čaj je beležio svoje zapažanje o programu. Kasnije je postao voditelj na drugom programu Radio Televizije Beograd i jedna od prvih televizijskih zvezda. Vodio je Studio 3 u kome je prvi put uvedena forma intervjua uživo, a evo kako je izgledao intervju koji je on dao u emisiji TV Lica kao sav normalan svet. Dobro došli u moje dvorište. U stvari nije moje, tu žive još tri porodice. To je jedno tipično neimarsko ili bolje rečeno čubursko dvorište. Koje ima sve što treba, znači komšiluk. Dobro. Zatim ima lipu, koja je sada gola, naravno. Jeli, to je moj komšija Dragan, tu su šupe za drva, a ovde je jedan mali spomenik. Kao i sva dvorišta ove vrste, ona imaju česmu i komšiluk sedi ovde, pored česme. Budući da je moj komšija Dragan Zidar, koji je radio u Americi, on je na ovu česmu stavio, ne znam da li mogu da dignem majmuna, to je jedna divna skulptura, ovo je zaštitnik da majmun ne propadne, tu su drva, a ova velika kuća ovde, tu su neki od meni stanari koji nas gledaju kao mali zoološki vrt. I malo batne djura. Malu oazu. Evo, vraćamo majmuna da spava. Čekaj, ja sam htjela da pitam, gde je vama bazen? Ja sam očekivala visokotiražni pisac, uspešan slikar. Bazen mi je Nataša Majdan, a već se kod pozorišta. Tako ste podelili stvari. Da. A u kakvim ste odnosima s komšijama? U najboljim. Cana koja je kuvarica, evo sad ćemo da ih vidimo, u penziji. Ona mi šalje stalno pite od sira. Evo, izađe da ste, gde je Cana? Evo tvoj komšiluk, ja sam Tanja Peternik, Dragan je. Ovo je Dragan, on je zidar, živa je dugo u Čikagu. Cana je kuvarica i ona pravi najbolje uštipke u dvorištu. Sad sam nešto radio ovde oko šporeta, nešto. Gibanice. Dobar dan. Zdravo, Cano, kako si? Ja sam Tanja Peternik, Dragan je. Cana pravi najbolje. Znači, najbolje komšiluk. Ma najbolje. Jedan je prodavao kuću. Kuća je u to vreme pre rata koštala recimo 10.000, on je tražio 30.000. Oni su rekli, čoveče, pa ono vredi 10. Kaže, da, to je tačno, ali 10.000 levi komšija vredi i 10.000 desni. Jel tako, Cana? Kad ste se vi doselili ovde? Pre 6 godina. Ali ja sam odrastao u ovom kraju i čeznuo sam sve vreme da se jedan put vratim i vratio sam se u ovo lepo, zanimljivo dvorište. Još uvek je komšija na probnom roku, pa ćemo da vidimo kako će se pokušati. Još je probni rok. Drago je što sam vas upoznala, hvala. Ćao. Hvala. Ovo izumire u Beogradu. Da, to je tip života koji više ne postoji. Sad se komšije ne poznaju i uskoro će kao i u Njujorku pisati 6B, recimo, ili 23C. I niko neće znati ko je ko.
Ali to je njihov problem. Naravno, kad ne umeju da se druže i da kupe stan pored dobrih komšija. Prvo zbog čega smo došli da proverimo da li ste vi zaista posljednji izdanak ljudi na ovom svetu koji ne piše na kompjuteru. Ne, ja pišem na staroj pisaćoj mašini, Olivetti koju sam kupio u Njujorku pre mnogo godina. Koji su mi već tada prodali kao da sam tražio trud i kresivo, recimo, umjesto upaljača. Portorikanci su je izvukli negde iz podruma i gledali me zaprepašteno. Ali ona nije imala č, pa sam morao da ih ugradim. Međutim, moja žena se bavi kompjuterima, ona ima gore svoju kompjutersku sobu i kad treba neki tekst da se pošalje nekoj redakciji, onda ona to šalje preko toga, kako se to zove, ja to nemam da uključim, e-mail. Ujedna moja stara slika iz 78. sa njujorške izložbe, gde je bilo 12 ovakvih, ova je jedina koja je ostala. To je školica, ona se u Americi zove na engleskom hopscotch. I ja sam napravio izložbu od 12 ovakvih školica, gore gde piše kod nas nebo, što je vrlo poetično. Pisalo je Nina, Rosenwald, Muriel, Suzanne. To su bile vrlo bogate mlade žene u to vreme. I naravno svaka od njih je odmah kupila svoju školicu. Ovo je portret koji sam radio Desanki Maksimović, koji je dosta reprodukovan u njenim sabranim. Da li ima ona to izgleda kao neka dobra vila, što u stvari i jeste bila. Kako se odvejate od slika kad ih neko kupi? Znam mnogo slikara... Obožavam da ih kupe. Samo ne kupuju, dobro. Znate šta, lako ćete poznati amatera u slikarstvu. To je onaj koji kaže da... Koji mi kaže ja, kad odlazi slika, to je kao deo mene. Ja ga uvijek pitam koji deo, od rebara, od bubrega, od kolenice, kako deo tebe? Pa svaki slikar... Nikada, zamislite, samostalna izložba Vermeera iz Delfta ili Leonarda da Vinci. Oni nikad nisu imali više od jedne slike u ateljevu. To je bila ona koja je naručena. Dođe grof Sforca, pošalje izaslanika, naruči Bogorodicu, da pola love unapred i ovaj slika. Kad ta slika ode, on počinje drugu slikarstvo. To je kao da kaže stolar, verujte, kao deo od mene ovaj ormar što sam prodao ili ova stolica. Duško Radović. Čovek, inače, poznati po tome što voli da spava, umalo nije zaspao. On je samo čekao povod. Duško je Radović, jedan od naših najpoznatijih pesnika i mislim prava osoba koju treba zapitati koje su reči dobre za pevanje. Pa one koje se dobro pevaju. Da li može jedan čovek, ma kako bio talentovan i ma kako dobro pevao, da menja svet tim pesmama? Pa ja, svet se menja, ja mislim da se menja i od muzike. A ako mu ni arse ne može pomoći, onda mu stvarno pomoći nema. Onda da dignemo ruke i da pređemo na pravilnu ishranu. Da ne, stvari su strašno jednostavne. Hoću da kažem, suština ili život je prost kao pasulj. Zato što je pasulj jedno jelo, svakoga pravi na razne načine. Ali pasulj je naša suština. Postoji Jan Bibijan na mesecu, jedna knjiga Elina Pelina, našeg brata Bugarina. O tome kako se Jan Bibijan popeo do meseca jer je pasulj rastao i on se penjao uz pasulj. I mi dolazimo do zvezda kroz naša najobičnija jela, koja su u stvari najbolja i jedina. Što bi ja sada jeo šatro obrijan za 12 osoba ili... kako se već zovu sada jeo. Mogu i to da kuvam, to mi dosada. Ja se približavam ukusima naših baka i to je nemoguće. Zato su one bila umetnica, jer su one u ta jela koja su kuvala, unosila jedan začin koji više ne može da se kupi, to je ljubav. I one su uvijek stajale iznad stola dok smo mi jeli i uopšte to su bile divne žene. Međutim, moram da vam kažem da su muškarci bolji kuvari od žena. Čula sam tu teoriju više puta. Reću vam, i zašto? Slažete se, ali? Da. Nemo zašto. Na primer, vi odete kod tetka Gine.
koja pravi najbolje sarme ili pasulje. I kažete, tetka Gino, ovo je stvarno genijalno, ove vaše sarme su sjajne. Ona kaže, stoji iznad stola i kaže, ove sarme, jesu dobre su, nisu baš kao što obično, ali dobre su. Ali pogledaj, vidi mi vene. Nisam izašla, pogledaj mi vene, ja sam, nisam izašla, tri dana ja nisam izašla iz kuće i pa vam presedne to što je. E sad zamislite priču, kao što je običaj u Sheratonima, Interkontinentalima, Hiltonima, kad se zadovoljni večerom, vi kažete šefu sale, pozovite kuvara da mu čestitamo. I dolazi kuvar sa belom kapom, umetnik, pišu o njemu novine. I kažete, ovo vam je zaista bilo sjajno, ovaj ovaj bef stroganov je izvanredan. A on kaže, izvanredan, jeste, ali vidite, pogledajte mi ruke, vidite mi vene, nisam tri dana izašao. Zato žene nisu veliki kuvari. Zbog čega? Najpre, žene ostavljaju brdo neopranih sudova i tava, da bi dokazale mužima, muževima koji se vraćaju sa posla, da su radile prepodne. I taman kad vi kažete, u klasičnom braku, moj nije, kad kažete, moj nije jer ja kuvam, ali ovaj, vi dolazite i tamo ćete legnete posle ručka, a žena vam kaže, leži ti samo, ja ću to doprem. Sada vi ležite u osjećanju krivice, a tamo lupaju te njiri šerpe, jer ona mora da dokaže da je radila, a kuvanje je zadovoljstvo, umetnost, to nije rad, to je lepota. Razumete što ću da vam kažem? Potpuno se slažem donekle. Nije šovinistički muški. Ne, naprotiv. Evo, zamislite moj život u jednoj ulici. Kada sam došao u ovaj kraj, imao sam 9 godina. I ovo je ulica koja se zove Braničevska. Tada nije bilo ovoliko automobila. U stvari, bila su dva automobila u mojoj ulici. A kuća u kojoj sam stanovao bila je ovdje, gdje je ova visoka. To je bila jedna kuća sa jednim spratom, vrlo stara i trošna. A mi smo se sankali od gore pa do autokomande, u stvari do kafane Šumadija. Ja sam imao prednost da sam imao sličuge, bile su turske, francuske, ne znam koje još. I na sankama sam ja upravljao. Ispod mojih sličuga su skakale varnice. U ovoj kući, ovdje na ćošku, živjela je najlepša devojka, zvala se Vera Kavaja, još se zove. Mm-hmm. Tu stanuju njeni unuci, ona je čuveni lekar, otorinolaringolog, popokatepetl, to su dve reči. Izgovarate odlično. Tačno. I evo, doživio sam da u ovim godinama stojim na uglu i da gledam sebe kako se sankam nizbrdo i kako ispod mojih sličuga na sankama izleću u varnice. O tome često mislim, kad idem na ovo mesto ovde, to je konoba prijatelja Dekija, gde sam proveo noći i čitavo bombardovanje, jer je to jedna stabilna zgrada, ako padne bomba neće nam biti ništa, naročito ako pijemo. I sad ću vas ja odvesti u to tajno mesto, neću da vam kažem gde, da ne bi narod navalio. Da, molim vas, da ga upropastim. Ovo je dobro mesto jer vraća poverenje u duh Beograda. Vraća mesto u veru u lokalne kafane, male bistroje, bircuze, bifeje ili kako se to danas zove kafići, ali ja ne bi ovo nazvao kafićem. Moj drug je vlasnik, on se zove Dejan, nakloni se i počni. Ne kažem slučajno da neću da kažem gde je ovo mesto. Dobro. Neka se potrude pa će izabrani da ga nađu. Ali mene je Zuko Džumpur vodio na Adu Ciganliju. I jednog dana, ja pročitam u novinama, prema što sam se našao sa Zukom na Adi, na jednom splavu gde smo inače sedeli, pročitam da je u Savi postoji infektivna žutica, bakcili ili kako se to zove već bakterije, infektivne žutice. Ja dođem tamo, Zuko se skine i skoči u Savu i viče buuu, gala. Ja kažem, Zuko, da li si normalan? Jesi čitao da se pojavila infektivna žutica? On kaže, jesam, to sam ja napisao. Kako? Kaže, dao sam bocu vinjaka jednom slagaču, tad se još slagalo, nije bilo ovih kompjutera, da objavi tu vest da se kupam na miru. Ja obožavam. I on mi je stalno zabranjivo da pišem o Adi i o tom splavu da ne dođu budale.
Ja sam naravno nisam izdržao, napravio sam grešku, pisao sam. I sada na splavovima na kojima sam nekada sedao sa prijateljima na miru, dolaze plavuše, vlasnici butika sa lancima, razni otme svet. Tako da moram da bežim sve više uzvodno. To je tajna. Neka mesta treba sačuvati kao ovo, na primer, od prevelikog publiciteta i premnogo gostiju. Ja sam ovde živeo 6 godina. Pokazat ću vam i kuću. Kada sam došao da živim tu i uselio se, prišao mi je jedan stari gospodin, otmenog izgleda. To je bilo na ovoj kapiji. Evo, pokazat ću vam i kapiju. Ja sam izašao sa svojim kerom koji je bio štene. I on je prišao i rekao je, to je bilo u ovoj kući na prvom spratu, on je prišao i rekao mi je, gospodine Kapar, vidim da ste došli da živite u Skadarliji. Ja sam rekao, gospodine, u Skadarliju se ne dolazi da se živi, nego da se umre. Ja sam jedini živi pisac i slikar koji živi ovde. Više ne živi ni dalje ni jedan. Ovde gde su nekada živeli glumci, slikari, ja sam bio jedini. Preko puta, kad se probudim ujutru, na onom prozoru, prvo što vidim, to je kuća Đure Jakšića i spomenik Đuri Jakšiću. Dođite da vam pokažem. Đuro Jakšića je pravio moj prijatelj Jovan Soldatović. Divan vajar iz Novog Sada. Kao što vidite, on izgleda kao da se vratio pred zoru, pa se još ne usuđuje da uđe u svoju kuću jer je zgrešio. Mi svi koji pijemo imamo osjećanje krivice. I on je tu seo malo da se odmori. Ja kad izađem, idem na Bilonovu pijacu. Ja uvek priđem i kažem, Đuro, dobro jutro. On kaže, dobro jutro. Ja kažem, prodaješ li nešto? On kaže, niko ništa ne kupuje. Ja kažem, ni meni. Onda ja kažem, hoću da mi pozajmiš malo one plave boje sa kojom si napravio devojku u plavom. On kaže, hoću, imam još pola tube. I onda mi on to poklon. Dakle, u kuću Đure Jakšića uselio se Žika Pljeskavica, pokojni, on je umro pre nekoliko godina, koji je pravio najbolje pljeskavice u Srbiji i koji je uzvratio udarac imperiji McDonald'sa. To je bio sudbonosni udarac jer svi su naravno stajali kod hotel Moskve i ovde u redu da jedu njegove pljeskavice umjesto gnjecavog, što kaže Mihalkov. Nećemo dozvoliti da svet postane veliki McDonald's, znači brz, gnjecav i bezukusan. Ja sam zamolio Žiku, koji je ovde imao nekoliko stolova, da stavi ovde jedan sto. Žao mi je što taj sto nije ovde i svako večer, izlazeći iz ove kuće, ja sam stavljao na taj sto koji je imao crveno-bele kockice, litar belog i sifon sode za Đuru. Niko nije sedao za tim stolom, ni ja. Mi smo svi gledali kako Đura sedi, da ispred njega ima piće koje voli. Tebi lica kao stav normalan svet u susret proslavi 60 godina televizije imaju za cilj da legende ne budu zaboravljene, a da neki novi gledaoci saznaju ko su bile ličnosti koje su stvarale televiziju.